Vi imate, Pirot je poznat, to moram da kažem, kao grad gde se budžet radi veoma dobro i tvoja prethodnica je u saradnji, ja bih rekao da je ovo pohvala već realnost da Vlada Vasić to ume da radi, tako da vaš tim kompletan sve ove poslove radi veoma dobro. Ono što je teško i što očekujemo od tebe, da mi kažeš da je bilo teško projektovati budžet s obzirom na stanje. Šta vas je tu mučilo dok ste pravili ove silne cifre? Pa naravno moram... U čemu je bilo neizvesnost? Na početku da moram da kažem da mi dobijemo negde jula meseca uputstvo za izradu odluke u budžetu od strane Ministarstva financija. U julu? U julu, početkom jula, dobijemo to uputstvo i mi smo dužni da se istim rukovodimo. Znači, mi na osnovu tog uputstva od strane ministarstva sačinjavamo lokalno uputstvo, znači za izradu nacrta odluke i šaljemo svim korisnicima koji su dužni da se istog pridržavaju. Oni tu imaju limite za rashode, znači to je naša procena koliko mi možemo iz budžeta da svakom korisniku opredelimo sredstva za narednu godinu, a oni su dužni da se u okviru tog limita uklapaju po pozicijama, naravno. Naravno da su uvek želje veće, uvek su zahtevi veće, ali mi smo tu da budemo realni i da na osnovu onoga što su oni trošili u prva tri kvartala i predviđanja za poslednji kvartal, negde uklopimo te njihove želje, znači sagledavamo to što su radili i gledamo opet i kakvi su prihodi i koliko to prostora ima za nekih, za neka dodatna sredstva, da kažem, mimo onog redovnog funkcionisanja za sve plate, troškove, rekli smo putovanja, dnevnice, sve to što pokrijemo, znači za funkcionisanje, da vidimo koliko tu možemo svakom od njih za investicije. Moramo da se rukovodimo nekim principom prioriteta obaveza, znaš šta moramo da namirimo prioritetno, a sve ostalo koliko bude prostora u budžetu. A ova godina je posebno, kažem, već smo pričali o tome, teška u smislu neizvesnosti. Evo sa strujom imamo, svi korisnici naravno, redovne mesečne račune, sve su tu javne nabavke, a opet smo, zaključak vlade stoji do 31.12. na 95 eura po megavat satu. Znači, to je bitna odluka koja će uticati na svaki budžet za narednu godinu. Već sada čujemo najavu od strane vrha vlasti da nekih 8-10% možemo očekivati ne samo građani, nego i privreda poskupljenje struje.